Kandidatkinja za predsednicu Francuske Marine Le Pen izjavila je da će u slučaju da pobedi na predstojećim izborima doneti odluku da Francuska izađe iz NATO-a. Moramo da slobodno zastupamo sobstvene interese, da izađemo iz logike vojnih blokova i zbog toga ćemo istupiti iz NATO-a, kako nas više ne bi uvlačili u tuđe konflikte, rekla je ona u obraćanju pred svojim pristalicama. Takođe je navela da u slučaju pobede na izborima predložit će da se postojeća Evropska unija zameni za Evropsku alijansu nacija. U svetu koji stalno smišlja nove hladne ratove, Francuska treba da se postavi tako da svi čuju njen snažan i nezavistan glas, između ostalog, kroz svoje diplomatsko mesto u Savetu bezbednosti. Reformisat ćemo Evropsku uniju, zamenit ćemo je Evropskom alijansom nacija, dodala je Le Pen. Na skupu su prikazani i video snimci sa obraćanja političara iz drugih zemalja, između ostalog i Austrije, Holandije, Italije i Portugalije, koji podržavaju kandidaturu Le Penove. Mediji podsjećaju da je njenu kandidaturu podržao i mađarski premijer Viktor Orban. Izvor intermagazin.rs.